Štampu ovog jutra listamo sa Milan Kovasovićem. On je urednik deska portala Nova.rs. Dobro jutro i hvala što govorite za N1. Dobro jutro i hvala. E sad, da li ste stigli da pogledate novine? Naslovne strane su uglavnom Crna Gora, onda politika piše o tome da ističe mandat sazivu parlamenta i naravno Boško Obradović. Pa hajde da krenemo od ove treće teme, od Boška Obradovića. Vi ste pre, na negdje na početku njegovog štrajka, danas je deveti dan, rekli da je uzaludan taj potez. Mislite li to i dalje? Pa mislim, prosto Boško Obradović je ušao u ovaj štrajk u glađu nekako sa pogrešne strane, čini mi se. Valjda je bilo logično da prvo iznese neke svoje zahteve vlastima ili već kome ih je uputio, a onda kao nekakvu krajnju meru pritiska da se ti njegovi zahtevi ispune, da pribegne štrajku glađu. Ne, on je prvo ušao u štrajku glađu, pa je onda formulisao zahteve i nisam siguran ni da ih je dobro formulisao, ali to je već njegov problem. Šta nije dobro formulisao? Molim? Šta nije dobro formulisao? Negde su zahtjevi opšteg tipa neki, a neki su i teški za ispunjenje i možda i nemerljivi da li su ispunjeni ili nisu. A čini mi se da je njegov posljednji zahtjev bio da se, sad ću parafrazirati, omoguće fair i slobodni izbori i otvore mediji. I mislim da je upravo to trebao biti nekakav njegov zahtev broj jedan i čini mi se da se sva ova njegova muka i borba i svodi na taj zahtev. I ja cenim to što se on na neki način žrtvuje, ali mislim da je domet njegovog štrajka mali, jer prosto on se ne dotiče u ovom trenutku nikoga na vlasti u Srbiji. Da, vi ste i tad rekli neće vlast poslušati, kao što je Vučić onom rekao da se skupi vas 5 miliona. Šta li je? Da, Vučić je važno da se ovi izbori završe. Ovi izbori su izbori sa unapred poznatim rezultatom. On će biti apsolutni pobednik izbora, on i njegova stranka. I samo je važno da se ta forma ispuni. To što ne postoje uslovi za slobodne i fair izbore, njega se ne dotiče. To što opozicija, kakva god da je, protestuje i traži koliko toliko fair uslove za izbore, također se njega nešto ne dotiče, jer prosto taj pritisak na njega ni iznutra ni spolja nije nekako dovoljan da bi on na bilo koji način opustio i vratio politički život u normalu. Mi smo sada u nekom istrašenom stanju. Mi imamo deo birača i deo stranaka koji će sigurno bojkotovati izbore. Onda imamo jedan blok koji je, tako reći, koalicioni, koji se podelio i koji će glumiti i poziciju i opoziciju na izborima. I takvo stanje ne doprinosi smirivanju tenzija u Srbiji, niti takvo stanje donosi dobra politička rešenja, niti iz takvog stanja se može izaći sa dobrom i stručnom vladom, a to nam je najvažnije, niti se posle takvih izbora i takvog stanja može očekivati bilo kakav normalan život, bilo kakvo smirivanje tenzija u Srbiji. Mi ćemo ući samo dublje u tunel u kome smo trenutno kao društvo i kao država. Ali do tada treba da dođemo prvo do tih izbora. Pa da vas vratim na taj deo vašeg govora. Delite li vi mišljenje akademika Dušana Teodorovića da su svi učesnici na junskim izborima zapravo Vučićevi saučesnici? On to kaže za danas. Pa dobro, možda nisu baš svi, ali velika većina jeste. Ja razumem i one koji žele po svaku cenu da izađu na izbore i da nešto pokušaju da promene, i to je potpuno, kako da kažem, legitimno, ali ne razumem baš istupanje. A to nije. Evo recimo, da li je isto, da li je
Pokret slobodnih građana, Nova stranka, Metla i Srbija 21, da li je to isto? Da li je isto u odnosu na šta? U odnosu na radikale, socijaliste ili u odnosu na Vučića? Molim, na? U odnosu na Vučića. Da li je to jedna ista, da li je to sve ista vrsta opozicije ili ne? Zato što ste rekli, neki jesu, neki nisu. Pa... Ja ne mogu reći da je Pokret slobodnih građana Vučićeva stranka i Vučićev projekat. Čak siguran sam da nisu. Ali svejedno, oni će samo biti ukras na Vučićevoj pobedi i oni će Vučiću dati kakav takav legitimitet izbora. I to je ono što je loše. A za uzvrat šta će oni dobiti? Možda će dobiti neko mesto u parlamentu. Ako dobijete 5, 10, 20 poslanika, jedva da ćete se čuti. A pitanje je da li će im većina Vučićeva omogućiti uopšte da u Skupštini govore. Mi smo imali priliku sada da gledamo kako se ta ista većina odnosi prema opoziciji i opozicionim poslanicima. To je bio jedan verbalni teror u Skupštini. Setite se samo onih smicalica sa enormnim brojem amandmana. Vlast sama podnosi amandmane na svoje predloge zakona i na taj način ne dozvoljava opozicionim poslanicima da bilo šta kažu. Dakle, takve scene verovatno će se ponavljati i u narednom sazivu. Da vas vratim još jednom na Boška Obradovića. Rekli ste da je uzaludan štrajk, da zahtevi nisu dobro jasno formulisani, odnosno da je ušao naopako u taj štrajk, ali da li imate osjećaj da kako god bilo on žulja ovu vlast? Jer danas mu tabloidi posvećaju naslovne strane od onoga da se ugojio u štrajku glađu do večernjih novosti koje izlaze sa tekstom kada Gandhi pod navodnicima odloži testeru i sedne na stepenik. Najneverovatniji protest, odbijanje hrana ovih dana ispred zdanja Skupštine. Pišu novosti kako je štrajk glađu tekovina još iz antičkog doba pretvorio se u lični i politički marketing. Da, vi ste iskoristili dobar termin. Sigurno da on na neki način žulja ovu vlast, jer vi taj štrajk kako god bilo ne možete sakriti. I vi kad kažete da taj štrajk postoji, priznajete na neki način da postoje i nekakvi razlozi za taj štrajk. I to je ono što, da kažem, boli ovu vlast, jer ovde se stvara slika idiličnog društva i društva bez problema i sve je, Bože moj, savršeno. Eto, mi ćemo imati najbolji ekonomski rezultat u Evropi ove godine, to nam predsednik obećava svaki put. Gotovo da smo šampioni, a istovremeno u našim novčanicima je promaja. Dakle, nije dobro da se bilo na koji način ukazuje da nešto ne štima, da nešto ne valja, naročito ne pred izbore. Mi smo sada u situaciji da smo dobili, odnosno neki su dobili, neki će dobiti ovih 500, ovih 100 evra pred izbore, da je 500, mada i to je pitanje, jer to ćemo sve morati vraćati. Ne bi me iznenadilo da pred izbore budu amnestirani svi oni koji su kršili uredbe vlade o ponašanju u vreme pandemije, tako da još bude nekakvih, da kažem, stimulativnih mera da se režim pokaže kao nekakav tolerantan i sve ono što zapravo nije. Da. I sad to pred izbore. Hajde da vas zamolim da očima birača, a ne urednika, zamislite kako očima birača izgleda kada vidi Boška dok sedi ispred Skupštine, tamo na onim stepenicama, a onda kada ugleda Vučića ispred ovih ekrana pre neki dan, on je njegov online meeting. Danas piše naprednjaci ekranizovali Orvelovu negativnu utopiju. Ali ako, evo, samo da ostanemo na tome da uporedite te dve slike u očima prosečnog birača. Šta vidi? Pa znate šta, ja sam ovde malo i razgovarao sa ljudima koje mogu da opišem kao prosečne birače. Oni su potpuno
neupućeni u to zašto Boško Obradović štrajkuje, a znaju da štrajkuje. I fascinirani su načinom na koji Vučić promoviše sebe i svoju stranku. Prosto ta opsena, pa, običnog čoveka, da ne kažem opsena prostote, se nastavlja sa vrha vlasti i to za biračko telo Vučićevo daje nekakav efekat, a pošto bi Boško Obradović po svojim stavovima negde trebao da otkrni deo biračkog tela Vučića i njegove stranke, nekako mi se čini da u tome neće uspeti i da sve ovo što Boško radi neće ostaviti velikog traga na biračko telo Vučićevo i neće njemu doneti neke brojne simpatizere. Ne kažem da neće neki glas dobiti više, ali čini mi se da je žrtva prevelika za konačni rezultat na izborima ili rezultat učešća u bojkotu, svejedno kako da se to gleda. Ja ne znam više ni gde će Boško otići, na koju stranu, da li će izaći na izbore, da li će ostati dosledan bojkotu izbora. Tako da mislim da se... A da li ovo može da bude njegova priprema možda za predsjedničke izbore? Pa možda, ali oni su daleko. Znate, mi smo od predsjedničkih izbora daleko svetlosnu godinu. Zašto to kažem? Zato što će nas čekati ovde prilično teški dani u socijalnom smislu. Mi danas imamo situaciju da će se država zadužiti ove godine za 7,5 milijardi. O tome niko ne govori. Znate, sve se okreće na politička pitanja, a ovde je suština ekonomskog problema. Mi prosto nismo kao država održivi, mi nemamo dovoljno da se prehranimo, da pokrijemo svoje troškove, da preživimo normalno i ovde je samo pitanje ko će se domoći državne kase da deli to malo sirotinje što imamo. Tako da, govoreći sada o predsjedničkim izborima koji će biti za dve godine, ako dobro računam, je po meni prilično daleko, ali moguće da je to njegova... Ali ja pitam zbog onih analitičara koji tvrde da je Vučić ove izbore već računa da ih je dobio i da sve ovo što sada radi jeste njegova kampanja za 2022. Ali ovo što ste rekli, ekonomski smo neodrživi. Kako objašnjavate to da ta ekonomska neodrživost, pa oni prazni novčanici kroz koje duva promaja o kojima ste govorili, da oni nemaju svoju političku posledicu u smislu promene vlasti? Pa nemaju, zato što im vlast, kako da kažem, malo pa udeli nešto. Tako da se stvara privid brige za stanovništvo i za najugroženije, a kako da vam kažem, nekako sva ova društva u tranziciji i počivaju na toj nekakvoj, kako da je nazovem, kontroli sirotinje i na raspodeli onoga zapravo što malo imamo ili što nemamo. I prosto, vi kad gledate što su autoritarni režimi čvršći, to je narod siromašniji. Tako da ne postoji uzročno-posledična veza, bar ne jako izražena, između promene režima i bogatstva građana, odnosno siromaštva. Mm-hmm. Kaže, nemački ambasador Thomas Schieb kaže da treba uspostaviti fair uslove za izbore. Mediji tu igraju ključnu ulogu. Upravo zbog velikog uticaja koji televizija ima na formiranje javnog mnjenja, neophodno je poštovanje strogih kriterijuma u pogledu izbalansiranog i neutralnog izveštavanja. I rekao je tu kako je parlament mesto za dijalog, a da bojkot, da je njegova sušta suprotnost zapravo bojkot izbora. Dakle, zadovoljene su obe strane i traži se sloboda medija, a opoziciji se govori da bojkot nije rešenje.
Pa jeste, ja sam video taj naslov i taj tekst. Nemački ambasador jeste malo, da kažem, zadovoljio obe strane, kao što vi kažete, ali znaju ambasadori ovde u čemu je problem. Dakle, nije bojkot izbora cilj, bojkot izbora je sredstvo da se dođe do fer i slobodnih izbora. I na taj način, ako se gleda na bojkot, bojkot ima smisla. Inače, bojkotovati izbore u nedogled i besciljno je stvarno samoubistvo. Ali vi ne možete izlaziti na izbore ako se znaju rezultati unapred. Vi ne možete izlaziti na izbore ako nemate priliku da se obratite svojim biračima. Vi ne možete izlaziti na izbore ako nema debatnih emisija. Vi ne možete imati dobre izbore ako nema sučeljavanja mišljenja. Mi ništa od toga nemamo. Mi nemamo čak ni elementarno informisanje. Evo, kažete ko u Srbiji zna da je država odlučila da se zaduži 7,5 milijardi. Ne kažem ja da će se za toliko povećati zaduženje Srbije, jer će se tim novcem i vratiti neki stari dugovi. Ali samo vam kažem da se ovde o svemu priča, samo se ne priča o novcu. A čitava politička borba i sve je samo zbog novca, ništa drugo. Ko u Srbiji zna da se zadužila za 7 milijardi? Pitate što nas dovodi opet na temu medija i slobode medija i vaš portal donosi intervju sa novinarkom N1, Žaklinom Tatalović. I ona kaže da napadi na nju, da veruju da napadi na nju dolaze sa Andrićevog venca, ali postoji jedan zanimljiv moment u ovom intervju, pa me zanima da mi ga prokomentarišete. Ona kaže na pitanje novinarke kad je putovala sa delegacijom da se sama vratila iz Indije. Ona kaže, ne, to je jednom od tih državnih putovanja, kaže tako je. Na tom putu sam saznala da novinarske ekipe ne mogu da večeraju posle celodnevnog radnog dana dok predsednik od svog oca, brata i stranačkih kolega ne dobije sve utiske o urađenim intervjuima. Nakon što sasluša sve njih, onda od mene traži da mu čitam komentare sa Twittera koji su mu zapravo najvažniji. I kaže, i zato hvala svima koji su tada komentarisali jer sam ih naglas sve čitala bez pardona. Na putu sa njim uvek imate samo tu jednu stranu šta je Vučić rekao, a zatim se uveče uz skupo vino analizira dan. Dakle, kako doživljavate jedno ovako službeno putovanje i ovakvu opsesiju medijima? Ja nemam šta da dodam, ja sam pročitao taj intervju na tu sliku koju je koleginica Žaklina opisala, nemam šta da dodam. To je, kako da vam kažem, ono na što smo mi koji radimo u medijima negde navikli, mi vidimo šta se događa. Ja sam negde ubeđen da u ovoj državi postoji biro za sluđivanje naroda. I taj biro za sluđivanje naroda radi punom parom i svaki dan izbacuje mnogo novih ideja koje običnog čoveka zaista sluđuju, a naravno za to sluđivanje koriste medije. Jesam vas čula dobro? Da, da, za to koriste medije i ja ne znam, Žaklina je to odlično opisala koliko su mediji važni režimu, zašto režim drži medije pod šapom, sve je, ko hoće da gleda i ko hoće i malo da razmišlja, sve je toliko očigledno i toliko jasno. Da, ja bih ga najradije pročitala sad u ovom našem razgovoru ceo intervju, ali evo, neka gledaoci odu na portal nova.rs, neki iščitaju. Zaista je jako, jako zanimljivo, ali to hoću da vas pitam, kako su mogući mediji ako nije moguća čak ni sloboda Twittera i komentarisanja na Twitteru? O čemu pričamo? Ja vas ništa nisam čuo jer sam čuo nekog dispečera koji upućuje na aerodrom. Na aerodrom? Ali me sad čujete? Sad vas čujem, da. Dakle, pitanje je kako su mogući slobodni mediji, o čemu svi govore kao osnovni uslov za fair izbore, kada postoji ovakva kontrola kada čak ni Twitter ne može da bude slobodan? Pa ono što je za nas građane u Srbiji najvažnije jeste da javni servis bude zaista javni servis, a
Za ostalo ja ne mogu da kažem da imam rešenje, ali ako bi tužilaštvo radilo svoj posao, ako bi REM radio svoj posao, mogli bi se i ostali mediji dovesti bar negde u funkciju koliko toliko uljudnosti i koliko toliko objektivnosti, što je osnovna svrha medija, da budu objektivni i da informišu. Tako? A mislim da bi se moralo početi od javnog servisa, koji ne sme biti sredstvo u rukama vladajuće stranke, ni ove, ni neke buduće. Dakle, javni servis mora biti objektivan, informativan, analitičan, otvarati debate. Ako nemate otvorene debate na javnom servisu, onda javni servis nama ne treba. E pa dobro, pošto smo govorili o parlamentu, o medijima, hajmo za kraj malo i o vojsci, kao još jednoj instituciji. Šta radi vojska u Šidu? Da li, kao što Večernje novosti pišu, čuva Šiđane, pa su Šiđani sigurniji uz svoju vojsku, ili čuva rejting vlasti, kao što piše Danas? A znate šta, i meni nekako para uši to što vojska obezbeđuje migrante i uopšte što vojska radi nešto zašto mi se čini da je posao policije. Vojska je tu da čuva granice i suverenitet države i to što u Šidu rade malo me zbunjuje. Ali pošto ja nisam baš se nešto bavio tom tematikom, ne mogu puno o tome da pričam, jedino mogu da kažem da su i do mene doprle nekakve razne pričice da tu nisu baš čista posla kada je u pitanju odnos vojske i migranata. I zašto je to tako, ja ne znam. Moguće je da je ovo što ste vi rekli čuvanje rejtinga pred izbore. Najlepša vam hvala što ste govorili za Novi dan. Hvala i vama. Štampu smo listali sa Milenkom Vasovićem, on je urednik deska portala nova.rs.